Društvo, ćao, dobrodošli na moj YouTube kanal Iron Fitness. U ovom videoklipu moj izbor od 5 vežbi za jačanje bočnih trbušnih mišića. Znate već i sami da su bočni trbušni mišići veoma važni za snagu i balans trupa i zajedno sa prednjim trbušnim zidom, jel tako, i mišićima donjeg dela leđa čine taj kor, odnosno jezgro koje morate jačati na svakom treningu. Dakle, moj izbor od 5 vežbi, u narednom delu klipa ću vam pokazati svaku vežbu kako se izvodi, naziv te vežbe će pisati i opseg ponavljanja kojom bi trebali da izvodite ove vežbe. Videli ste vežbe, videli ste kako se izvode. Ono što je veoma bitno je sledeće, da pravilno ocenite ili procenite koliki opseg pokreta ćete koristiti kod ovih vežbi. Zato što ako koristite preveliku amplitudu pokreta, pogotovo sa opterećenjem, može doći do povreda, ali i ako pliću amplitudu koristite, neće biti prevelika tenzija na mišićima, na bočnim mišićima. Tako da, ja vam preporučujem da prvo sve vežbe isprobate bez opterećenja, da procenite koliki je vaš optimalni pokret, opseg pokreta, pa zatim polako da uvodite i opterećenje. Druga stvar, da, za početak možete da izaberete 2 do 3 vežbe od ovih 5 i zatim da ih radite na vašem treningu, na kraju vašeg treninga u 2 do 3 serije. A kako budete jačali, ulazili u fazon, možete i svih 5 vežbi da radite na vašem treningu, ali tada možete u 2 serije svaku vežbu da izvodite. To vam je to. Nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal ako vam se svidio ovaj videoklip, a da još pre pozdrava vas podsjetim da ako želite sa mnom da trenirate ništa lakše, dakle, bez obzira koji je vaš trenažni cilj, bilo poboljšanje vaših atletskih performansi, a znate šta to znači, bilo da želite da nabacite mišićnu masu, skinete višak telesnih masti, tonizirate vaše telo, dakle nije bitno, dovoljno je samo da me kontaktirate, da mi izložite koji je vaš trenažni cilj, a ja ću do detalja da vam objasnim iz čega se sastoji moj trenažni sistem, gde izvodim treninge, koja je cena mojih treninga i verujte mi, veoma brzo ćemo se dogovoriti o našoj budućoj zajedničkoj saradnji. U svakom trenutku, ako ne možete da dođete na moje treninge,
uvek možete da naručite, dakle, da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane, a možete u svakom trenutku i da naručite ovaj fantastični DVD pod nazivom Iron Core, koji je usmeren na jačanje trbušnjaka i mišića donjeg dela leđa, dakle, tog jezgra. Sve vežbe iz ovog DVD-a se izvode s medicinkom, tako da izvolite, naručite vaš primerak još danas. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Vidimo se!